London je kao magnet Evrope privlačio sve više te gomile iseljenika i nesrećnika. Ta takozvana raseljena lica. Govorili su neke čudnovate jezike koje niko živ u Londonu nije razumeo. Imali su neka čudnovata imena koje niko živ nije umeo da izgovori. Božić je, svi su nas zaboravili. Nikome nije stalo do nas. Već nam godinu dana niko ne dolazi. Treba da se naviknete nazve na to osjećanje da smo sami samciti na ovom pustom ostrvu. Stranac nije omiljen ni kod drugih naroda. Ostalom, toliko je nas emigranata da nas je teško i pamtiti. Uvek me tešite istim rečima. Ko da vam poveruje? Ni knjeginja Bagration nije nam pisala. Ni Galici. Ćute u svom podrumu i prodaju antikvitete. Što sad odjednom o tome? Zato što su mene svi zaboravili. Ni vi niste bolji. O čemu vi to? Nemate stida. Zaboravili ste kakav je dan danas.
Na današnji dan pre 26 godina. Da. Venčali smo se. U Atini. Noć Hristovog rođenja čekam sa smešnom radošću. Kao da su svi mrtvi živi. Kao da će svakog trenutka na vrata ući moja braća, mama. Sjećate se kako smo radosni došli u London, kad je goreo. Deklamovali ste da će tim sjajem da obasja čitavu Evropu. I nas. Trčkarali ste okolo da gasite kuće ovih ljudi. Ste hteli nijednu noć da provedete izvan Londona. Nisam znao što nas čeka ovde. Nađa. Treba mi to oprostiti. Ni od koga nismo tražili milostinju. Tražili ste rad. Zašto vam ga ne daju, Kolje? Zašto se tako ponašaju prema vama? Nisam darling od onih koji se zovu korist. Useful. A da smo izvršili samoubistvo, sve bi novine pisali o tome. Bilo bi im žao. Ne bi, Nađe, ne bi. Jesu li pisali kad se Surin ubio? Tarnovski mi kaže da oni imaju već 9 mrtvih. Pa ništa. Je li bilo u novinama? To se ovde krije. Prolazi me jeza kada vas čujem kako se u poslednje vreme smete. Trzam se noći. Bojim se, Kolja, da ćete me jedne noći ubiti u snu. Ne treba da se plašite. Ja to ne bi mogao nikad. Ali Barlov je ubio ženu. Posli sebe. Nađa, ja nisam Barlov. Voda! Kolja! Preduzmite nešto! Propašće nameštaj! Nije naš. Šta ste to učinili? Ne plačem. Samo me prst boli.
Šešo? Hoćete da večerate u Milanu? Da čujem. Koji restoran želite večeras? Molim? Kova? Ili... Ćureće grudi, fileto di tacchino, na kraju možda sladoled. Koje vino želite? Sve ono što želi moj suprug. Onda Barolo. Cameriere. Barolo. Pijemo, Nađa. Prvi put posle 5 godina. Ponovo Barolo. Zaboravili ste. Zaboravili ste da umirišete to vino. Pa da mi kao nekada kažete kako vino posle 7 godina miriše na ljubičicu u Pijemontu. Zaboravili ste to. Zaboravit ćete i mene. Slušaj, Nađa. Slušaj. Čašu iskapim. Umiluju se. Oprostite mi, Konja. Oprostite mi. Oprostite mi, Konja. Oprostite. Znam da nam je ovo kraj.
Danas nisam prodala ni jednu lutku. Kažu da dolaze lutke iz Nemačke koje imaju staklene oči. Imam ja za vas jednu lošu vijest. Dobili smo otkaz. Moramo da se selimo. Kuda da se seli? Ne znam što su. Ali da se selimo moramo. Ne mogu. Od čega da plaćamo, Kiri? To će znači biti naš kraj u Londonu. Nećemo se gurati. Guraju se samo seljaci. Oni ti. Smejete se na sobstvenom pogrebu. Zar ne vidite da ćemo ostati na ulici? Oh, ne mogu više. Hađe. Poslaću vas vašoj tetki. U Ameriku. Nećete vi proćeti po Londonu. Kolje, otidite još jednom onom majoru. Molim vas. Molim vas, samo još jednom. Nikolaj Rodionović. Da. Izvolite, sedite. Da li je tačno da ste princ? Bio sam u Denjikinovom štabu. A kako je Vrangel? Pjotr Nikolajević umro pre 19 godina. Sahranjen je u Beogradu. A koga je nasledio? To ne znam. Već godinama živim povučen. A što je vaše mišljenje? Hoće li Stalin zadržati Poljsku? Zaista vam to ne bih mogao reći. Što ste posle toliko gradova izabrali da živite u Londonu? Izvinjavam se, ali sam o tom podrobno ispričao kada sam vas prvi put posetio. Molim vas, sedite. Kako se ono vaše ime piše na engleskom? Složeno, složeno. Zašto ga niste promenili? Nijedan engles poslodavac neće hteti da lomi jezik sa izgovorom vašeg imena. Zašto ga ne skratite, recimo, ovako, Pin? Mr. Pin. Došao sam da vam kažem da bih radio bilo šta. Čak i manuelni posao. Da. Da. Zbog čega se ruska imena završavaju na off, off, off? To je genitiv, se. Imate vi to i u engleskoj, prezimena na son, son, son. Da. Kako biste posao mogli da obavljate, i sam se pitam. Mogao bih da budem instruktor jahanja negde u koloniji. Spreman sam odmah da pođem. I šta još, šta još? Znam jezike.
Mogu bi da poslužim kao prevodilac. Teško, veoma teško. Primio bih se za nekog pisara u hotelu. Za zidara. Suviše ste se vi Rusi požurili da dođete ovamo. Prebrzo ste se povukli sa Krima. Vrangel nije opravdao nade koje su polagane u njegovu vojsku. Predao je vlast. Šta imate da kažete o mojim perspektivama, gospodine? O, valjda ćete nešto naći. Žao mi je. Ne sumnjam. Žao mi je što ne mogu da učinim više za vas. Voleo bih kada bih mogao da vam to poverujem, gospodine. Nije to ništa. Nije to teško kao što vam se čini. Ostavite te proklete kante. I drugi nose i više i teže. Pozliće vam. A što bi baš meni pozdilo? Nađa, život je ovako uvek bio. Samo mi to nismo znali. Hladili ste se prema meni, Kolja. To vam se čini, Nađa. Da li ste možda željni neke druge žene? Ili možda počinjete da starite? Slabi snaga godine mi svake. Um sporije. Hladne žile moje. Domovino... Doći ću do rake. Slobode ne dočeka tvoje. Ne volim je Krasova. Vi, Kolja, mene više ne volite. Dosta mi je svega. Očajna sam. Spatite me, očajna sam. Ova zima nikad neće prestati. Nikada neću izaći iz ovog čumeca. Izvinite, Kolja. Mogli ste mi bar reći šta vam piše, Lady Mary? Ordinski za nju kaže da liči na strašilo za ptice. To je vrlo dobra žena. Ne izgleda tako. Čita nam lekcije da se suviše lepo oblačimo na sednicama dobrotvornog društva. Izvinite. A ja ništa drugo i nemam sem onoga što mi je ostalo iz Pariza. Zašto me vređa? U Engleskoj je znak otmenosti kada se na sednice društva dolazi malo ofucan. Zašto mi ne kažete šta vam piše? Želi da dolazim da lepim marke na njenu kožu. Dva put nedeljno. Za 2 funte. Sin ruskog generala. Junker.
da otpravlja poštu. Više u Engleskoj dobija čak i gradska sirotinja. Nisu Englezi krivi zato što nas je rat pretvorio u gradsku sirotinju. Ne krivite tu ženu. Englezi čine šta mogu. Nađa, uostalom ti znaš kako su Škoti štedljivi. E, Šošo, sjećaš se one priče koje se priča u Engleskoj o Škotu na bračnom putovanju? Ono kako se oženio i pošao da vidi London, a mladu ostavi u Škotskoj. Englez ga dočeka na stanici i pita ga: a dobro, zar niste je poveli i ženu na bračno putovanje? A Škot mu je odgovorio: ma, ona je već vidjela London. Šta ćete odgovoriti na pismo Lady Mary? Ništa. I to je odgovor. Moram da idem u grad. Ne mogu da vas čekam. Vi ćete otići do pekara i piljara. Da li znate šta treba? Na. Priroda se sa vama poigrala. Mogli ste davno imati dete. Da ste bili na operacijnom stolu samo nekoliko minuta. Ja bih još uvek želela da budem majka. Ako rešite, samo mi javite. Uvek ću vam naći mesto u ovoj ili u nekoj drugoj bolnici. Dužnost mi, međutim, nalaže da vam kažem da porođaj može biti fatalan bilo za vas, bilo za dete. Grofica Panova je uspjela da mi proda dve večernje haljine. Da vidite šta sam sve donela. Pogledajte. Samo da vidite još šta sam sve kupila. Ah, pogledajte. A sad da vidite ovo. Sjećate se Monte Carla? Ovakva kafa tada se pila u svim poslastičarnicama na obali. Ah. Ništa vi niste osjetili od pravog života u Monte Carlo.
Šta hoćete vama da kupim? Kupite mi sutra malo meda. Engleskog meda, kakvog sam jeo u detinjstvu u očevoj kući. Nađa, možda bih ja mogao da prodam moja večernja odela. Ostavite to, Kolja. Ostavite to. Idite sutra u ministarstvo rada. Tražite posla. Mirno, skromno. Ljudi ne trpe ohola čoveka. Sećate se onog generala iz Rostova? Govorio je da svi treba da obučete svečana odela, pa tako da prođete ispod prozora engleskog dvora. Policija bi nas mirno pratila. A novine bi pisale da smo nemački plaćenici. Posle bi nas kaznili zbog pravljenja nereda. Takvi su Englezi. Nisam ja, Nađa, postao mrzavoljan zato što sam nisko pao, nego zato što sam počeo da starim. Starost je naišla podmuklo. Kao da je naišla u nekoj ulici u kojoj sam se probudio iznenada. Kolja, muškarac u vašim godinama, mladi je čovjek. Bih otišla u bolnicu. Ne, ne treba da se bojite. Neka ženska sitnica. Sigurno. A sad bih želela samo da me još jednom poljubite. Da me čvrsto zagrlite. Što žena želi? Kao što to često biva kad je čovjek nesrećan u životu, prestaje da vidi samog sebe, nego mu se čini da je postao neko drugi, na nekoj slici života koji nije njegov. Još pre 10 godina taj čovjek je bio najlepši oficir među carskim emigrantima. Ovaj, međutim, koji više nije mlad, posle jednog sata hoda, obično gubi svaku nadu. Čemu i dalje pokušavati? Nema tu dalekih obala, a ako ih ima, došljaci ne znaju gde su. Noge postaju sve teže. Ići, ići, ići. Postaje besmislica. Takvih ljudi koji su usporavali svoj korak, pa sedaju na neki porušen zid, bilo je u Londonu dosta. Hvala lijepo.
Izvolite. Šta mogu da učinim za vas? Zovem se Nikolaj. Radionović Rijepin, Rus. Godinu dana sam bez posla, otkako je zatvorena jahačka škola u Mill Hillu. Tražim bilo kakav posao. Ne. Dajte, molim vas, formular. A vas nema na spisku. Kako se izgovara vaše ime? Rijepnin. R kao englesko, A, samo nije suglasnik, nego samoglasnik. Drugo slovo je J, ali ne kao u engleskoj riječi jedžig, već kao u engleskoj riječi jaht ili jad. Molim vas! Nismo na času fonetike. U formularu tvrdite da ste iz poljskog raseljeničkog logora. A sada kažete da ste Rus. Treba da dajete tačne podatke. Oficir? Diplomata? Šta li ste? Nisam napisao da sam Poljak. Rekoh vam da sam Rus. Bio sam prevodilac kod Poljaka u Parizu u rangu oficira. A bio sam ruski oficir u Prvom svjetskom ratu. Saveznik Engleza. Gospodine, imajte na umu da bih radio svaki posao. Zidara, limara, vodiča, poštara. Mogli ste već odavno da dobijete posao da ste se javili policiji u Mill Hillu. Pola Iri, sin. Ulica Svetog Džemsa. Odmah iza hotela Ritz. Znam. Kada sam pre 6 godina došao u London, kupio sam šešir u toj ulici. E pa lepo. Sad ćete moći tamo i da radite. Dobar dan. Izvolite, nemojte se ustupčavati. Da? Mene šalju iz Berze rada. O, da. Oprostite, ne mogu da se setim. Stalno šalju. Rijepnin. Nikolaj, Rus. O, da. Očekivali smo vas. Ako budete radili sa nama, bolje ćemo se upoznati. Predstavlja vam madame Janine, naš žerant, gospođica Sandra Scott, gospođica Moon. Ja se izvinjavam na trenutak, poprostite. Monsieur Jean! Monsieur Jean! Dođite, monsieur Jean! Dolazim! Vi ste Rus? Da. Baš je uzbudljivo. Ne znam šta je tamo uzbudljivo. Došao je novi Clark. Čekam vas da dođete. Kako se zovete, gospodine? Rijepnin, Nikolaj. Vi ćete me zameniti. Moja supruga, Janine i ja vraćamo se u Francusku na naše imanje iznad Monte Carla. Dosta je bilo 20 godina u Londonu. Raduje me što me smenjuje Poljak. Ja sam Rus, gospodine. Naše lepe prodavačice obradovat će se da vide novog blagajnika, lepog čovjeka. Izvoli. U svakom slučaju me raduje. Pogledajte. Vidite ovu stolicu. Ja sam
na njoj čuča od 20 godina. Sada ćete vi tu da čučite. To je osnivač i tvorac prvog miliona, René Delaire. Varao je ženu mlađu od sebe, sa kojom je izrodio silu decu do svoje 70. Ovo je Zuki! Zuki! Veliki tvorac, potpetica, veliki virtuoz. Niko takve pete ne zna da pravi. Svet je zaboravio da je čovečanstvo imalo najveću umetnost u obućarstvu. Drago mi je, gospodine. Naš gospodar je sad gospodin Paul. I on voli žene, samo to krije. Vrlo strog čovjek. Kada ću moći da ga upoznam? On dolazi danas iz Brisela. Sa vama ne brinite, neće razgovarati. On samo ide do banke preko puta da vidi nedeljni bilans. Pazite da izveštaj pošaljete uvek subotom u Brisel. Avionskom poštom. E, da pogledamo sada šta vas čeka danas. A da, danas morate da odete u hotel Park i zadržite za pola sobe. E, to vam je... Ja znam, stanovao sam tamo mjesec dana. No, to da niste rekli. Odmah bi vas otpustio. Razumete? Veoma vas dobro razumem, gospodine Žan. Još nešto. Nemojte nikad tražiti povišicu. Oni će vam je sami dati kad prođe godina, dve. Jeste li baš sigurni? Želim da završim život tamo. Na brdu u Provansi. Tamo je sunce. Imaću veliki slamni šešir na glavi. Sve što želimo je da odemo što pre odavde. Baš se radujem što smo vas našli. Vi ste veliki patriota, Žan. Ali obućari ne treba da budu patrioti. Obućari nemaju otadžbine. Za njih kad crknu, niko ne pita i u otadžbini. Bolje bi bilo da ostanete u Londonu. Dosta mi je Londona, dosta mi je žena. 40 godina pipam njihove čukljeve na nogama. Caka, misli da je Venera. A dobro, koliko mislite da ponesete sa sobom? 1000 funti, 2 milijona. Milijon! A sada da proslavimo primopredaju stolice. Molim vas, sedite. Hoću da vas vidim kako izgledate u njoj. Dobro, kako predlažete da proslavimo ovaj trenutak? Pa ići ćemo na vino. Žan časti. Zvono, to je za nas. Pazi. Francuska cicija! Bićete sasvim dovoljno, hvala lepo. Doviđenje, nadam se da ćete biti veoma, veoma, veoma zadovoljni. Doviđenje. Gospođice Scott, hoćete biti ljubazni da pomognete gospođi Green? Evo, tu, to je naša najnoža cipela. Ovo nije ono što smo se dogovorili, ovo nije ono za što ste mi uzeli meru i to je nečuveno. Smeste da ste mi uzeli meru za nove cipele jer ovo je skandal. Smirite se, gospođo. Ove cipele, gospođice, nisu za moju nogu. Gospođe, sve će biti u redu, ništa ne brinite. Kako da ne brinem? Kad u ovim cipelama ne mogu da stanem na nogu. No. To se samo čini u prvom trenutku. Treba se ponašati kao da je reč o starim iznošenim cipelama. Šta vam pada na pamet, gospođice? Za svoj novac hoću da se osjećam kao da imam paperije na nogama. Kada je reč o našim cipelama, slobodno se može reći da i imate paperije na nogama.
Probajte još jednom. Ne pada mi na pamet, gospođice. Hoću da mi napravite nove cipele. Vaše želje su za nas zapovest, gospođice Moon. Hvala. Gospodine Zuki, dođite brzo, grofica Brsutove van sebe. Hvala, bravo, Kurija. Opet ona ludača. A da vidim šta hoće. Nečuveno. To zaista nisam očekivala od vaše firme. Ta forma je bogom dana za vašu nogu. U toj obući vaša noga ima božansku liniju, a taj kalup je lep kao od kristala. Suki je savršen. Nemo nije mjesto iza zavese, nego ovdje smo štere. Na savršena noga, savršena stvar. U redu, izmenite samo potpeticu. Savršena božanska linija. Stvarno mislite da će biti u redu? Pa kako da ne, pa sigurno. Dođite, gospođo, za 3 dana. Izvolite. Madame? Ja, bravo. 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 Ja sam Samo da znate, meni jeste mjesto na tronošcu. E. Isključeno da bih imao uspeha kod žena u velikom svetu. Eto, gospodin Rijepnin. On ima stas gardijskog oficira. Zamisli, Nadja. Gospodica Moon. Mjesec. A ti ovako, mlada devojka škotskih oči. Apostasu liči na Veneru. Bila je 3 godine u ratu u mornarici. Svaka njena reč je učtiva kad klekne pred mušteriju, a svaki pogled kao da je bio na ledu. Pričajte mi nešto o njoj još. A nema šta mnogo da se priča. Ne zanimaju me žene u Londonu. A ne, to mi se neće desiti, to što vi mislite. Gledao bih je čak i golu. Kao i one gole, lepe lutke u izlazima. Sve moje poznanice uvek su navaljivale na vas. Šta ih je to privlačilo vama? Vaš stas? Vaš lik? Oči. Sjećate se, moja tetka Marija Pavlovna uvek je govorila, nalaze đavola u njemu. Žene drugo i ne znaju. Da li Miss Moon pita katkada za mene? Pita. A šta joj vi odgovarate? Ja joj kažem da je ljubav za engleskinju jednu, a za ruskinju drugu. Ko je šta? Trebalo joj je reći da ja želim da je vidim. Dovedite je ovam. Pa ne. Da se upoznamo. Ne. To se ne radi. U radnji lair.
doviđenja. Doviđenja. Gospodine Rijepljen? Da, gospođo. Da li biste želeli da ručamo zajedno? Možda. Sto svih ručkova možda bi bilo najbolje da dođete kod mene u predgrađe. Da, i memoarist Pips piše o londonskom predgrađu kao o raju. Vama je, gospodine Rijepnin, valjda jasno u kakvu vas ja posetu zovem. Ako vam je do zajedničkog ručka, ja imam novaca. Meni do plaćenog ručka nije stalo. Meni je sada potreban muškarac koji ne govori mnogo, koga ću moći da primim u svojoj kući svake večeri kada mi je do toga stalo. Ali ja sam čula da ste oženjeni, pa onda ne znam zašto da ručamo zajedno. Ja vas molim da mi napravite fakturu za ovu jutarnju porudžbinu dok ja budem na ručku. I pozdravite svoju ženu, svakako. Gospođa Grofica imala dva para cipala. Bila je pre dva dana, onda je menjala. Znate, sećate se. Ovo je naš klark, gospodin Nikolaj Rijepnin. Poreklom Rus. Gospodine Rijepnin, predstavljam vam našeg šefa radnika, gospodina Robinsona. Drago je. Ja vam savjetujem da uzmete neko ime koje sad u Londonu svi znaju. Naprimjer, ime kao što je Žuko. Ili Rokosovski. To vam niko ne brani. Šta ste bili u Staroj Rusiji? Bio sam kapetan. Eto kako grešite. Treba da govorite kako ste bili grof, baron ili princ. Mnogi će vam povjerovati, niko vam neće tražiti dokaz. Da, imat ćete više uspeha kod žena. Grešite što ste klark u radnji. Treba da tražite za vratara u hotelu. Tu pada. Pogotovo kad se traži taksi, pogotovo uveče kad se ide u pozorište. A u Londonu često pada kiša. Pardon. U ostalom, ove savjete vam ne daje tek tako. Već početkom avgusta lahiri zatvaraju radnju na dvije nedelje. Svi dobijamo odsustvo. Ja sam nov u radnji. Nemam prava na tako dug odmor. Ostaću u avgustu da radim dobrovoljno. Moram da sredim knjige, prepisku koju mi je Francuz ostavio račune. To sa odsustvom je gotovo. Radnja se zatvara. Ne mogu svi u Londonu imati svoju volju. Zaboravite dobro kasu i meni predajte ključeve. Pripremite posljednji bilans i pošeljite ga u Brisel još u subotu. Da se raziđemo. Preporučujem Brighton na moru. Veseo je i blizu je Londona. Doći ću po ključeve. Doviđenja. Halo? Halo, Nađa? Da? Ovdje grofica Panova. Oh. Slušajte, mila moja Nađa, da vam kažem. Emigranti u Londonu ne zavise ni od svoje prošlosti, ni od vrednosti, nego od veza. Znam. Zato treba pre svega imati ono što zovu dobra adresa. O, da, znam to. Kod Engleza se sve završava pismeno.
Kraljica Viktorija je opštila pismeno čak i sa svojim sinom iz sobe u sobu. Dakle, ja sam vam našla novi stan. Oh, hvala vam. I još nešto, Nađa. Da. Zašto vaš muž odbija poziv sad Malcolma? Molim. Neka dobro pazi šta radi. Olja, šta je? Vratila sam se umorna iz grada, pa sam malo prilegla, oprostite. Poljubit ćete me, imam dobru vest. Sednite. Da? Babuška nam je našla stan. Jedna soba na sedmom spratu. U nekom bloku puno američkih oficira. Ja. To je sreća. Koju se više nisam nadao. Nađa, hoćete vi mene da poljubite za dobru vest? Dobio sam odmor. Dve nedelje. Na taj odmor ići ćete vi. Da, da, zaslužili ste. Kolja, moram da pripremim selidbu. Upisala sam se na kurs šivenja. Vi treba da se okupate u moru. Da mi se posle vratite veseli. Ne, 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 ne. A u pozorištu tih to ste trebali da... Čemu mi to govorite, gospodine Bjelaje? Govorimo o stvari koja je opšte poznata, gospodine. Opšte poznata. Moskvu su odbranili zima i sneg. To je teza engleskih listova. Ponavljaju Napoleona. Gospod, ali tamo je pored zime i snega bilo još i Rusa. Knjaz, ja vas ne prepoznajem. Vi ste se tako promenili. Vi potomak Nikite Rjepina, maršala Ruskog carstva, koji je sa kozacima prvi ušao u Pariz. Morate priznati da ta vaša promena može biti nerazumljiva za sve ostale. U svetu je nastala promena. Osvrnite se malo oko sebe. Njihova je sad Rusija. Čuli ste kako peva. Da smo se mi vratili, ne bi pevala. Krv bi lila. Ja gledam svoje posle. U ostalom, treba priznati pobedu protivniku. Jeste li vi svesni, kneže? Šta ste izgovorili ovde sad pred svima nama? Ja sam Rus. I ostaću to do smrti. Treba li ovo da shvatim da ste vi protiv povratka velikog knjaza u Rusiju? Odgovorite, kneže. Odgovorite. Pa dobro, vi meni odgovorite. Zašto hoćete da budem protiv svog naroda? Carska Rusija više ne postoji. Možete od mene tražiti da za njom pustim koju suzu, ali ne možete tražiti od normalnog čovjeka da smatra živo ono što je mrtvo. Anton Ivanović Daniki ne može vaskrsnuti, imate pravo. Ali kad bi mogao, kneže, ne bi vam bilo lako. Pucao bi na vas i pljunuo bi na vašu lešinu. Slušajte, mladić, ne bi trebalo da prbljate o onome što ne znate. Izgleda da nisu prazne priče. Da je knez Rjepin pod jakim uticajem crvenog ambasadora ovde, u Londonu. Ipak su to samo prazne priče. Kneže, kad ste živjeli u Monte Carlo, sigurno se sećate čuvenog Mustafe. On je onda držao lokal sa istočnjačkim retkostima. Kod njega su na kafu dolazile sve otmene svetske dame. Ovi mladići mi ne veruju. Mustafa je bio muškarac kakav je potreban ženama. Ne sećate se? Nažalost, ne. Vaša ljubka ženica ga sigurno zna. Pa, mi smo sve odlazile kod njega na kafu i na... Imao je stila. Pitajte je. Samo je pitajte za Mustafu. Maestro! Maestro!
Kafa koju ste pili u Monte Carlo. Je li to mušta prilično? Kolja, za ime Boga ne preterujte. Mogao bih mirno da posmatram kako dajete oglas u novini i prodajete cipele posle moje smrti. Ali ako biste se umjesto da se sećate Rusije i Sankt Petersburga sećali nekog Mustafe, zatavio bih vas kao kurčko! Zar ste posumnjali u mene? Ne razumimo se, mađa. Kad bih doznao da ste svraćali kod Mustafe na kafu, prosto bih vam okrenuo leđa i otišao. Možda bih vam i oprostio. Ja sam Rus. Bili ste mladi, neiskusni. To što se u prošlosti moglo desiti, smatram da je prirodno. Ubio bih vas tek kad biste se sećali i sada, pitali za Mustafu. Pa možda one pitaju za kafu, a ne za Mustafu. Ne, pitaju za Mustafu! Prvi legionari u pustinji pitali su za Cezara. Prvi hrišćani na samrti pitali su za Hrista. Oni se Mustafinog penica sećaju! Neće više ići na te večer. Neću da me pitaju za Mustafu! Mustafa... Ko je to Mustafa? Sećam se samo da je to neki Marokanac koji je suvenire prodavao. Ni lica mu se više ne sećam. Znam samo da ima ulizanu i umašćenu kosu kao ordinski. Poljubite me. U ruskim emigrantskim krugovima u Londonu brakovi su trajali dugo. Bilo je u životu tih emigranata posle toliko godina provedenih u žalosti i bedi, svakojakih čuda, ali malo razvoda. Sve je biše bilo staraca i starica u tom svetu, čiji se život u Londonu završava kao neka priča.